Не! Кај буде тушки сад, онда иде? Не! Ударци шаком, колином, лактом. What the fuck? Мен је само жао људи шта троше своје време и новац на ове глупости, а неће ништа научити. Ове кода главно дору истраже, па она казана лисица, па он виће лопужу не кради, па он ка наводно стане и неће краст. Курац, ако ће неко набит, дај ти дви угла, у сами ћеш јеш изврни котеле. И ту ти је крај приће, никакво викање, не на некога ко те напада, а неће зауставити, нега настано, немој троши паре на ове пиздарје.